I posljednji ljudi da sam super track i danas ćemo da imamo Jurassic World Game. Dakle, konačno snimam nešto što nije GTA San Andreas. U ovih videa sam samo snimao GTA San Andreas. Sam svaki video, bukvalno GTA San Andreas. Dolučio sam prestanem da snimam stalno San Andreas, jer ne treba baš toliko pažnje, sve je jedan od najpopularnijih. Ali ne treba baš toliko da se bavim njoj. Okej, okay, idemo. Da izgledamo ovo jaje i da pokažem nešto specijalno. Prvo, prošli smo park. Evo toga, tako već bolje. I ovaj news, kada idemo, dobijemo da je... Govorimo da ćemo dobiti drugi aquatic hybrid. Izgleda će biti nekakva mešavina. Neka mešta mi na kornjače, lode ima oko, pa zato. Inače, i još nešto sve sve. Tako je. Tako je, Stegoceratops. Treća evolucija. Sigao sam od te tačke gledalište. Konačno, Stegoceratops, treća evolucija. To je to. Treća evolucija, sad kidamo protivnike. Kidamo ih. Kidamo ih. Zahvaljujući njemu. Ok, da ćemo morati sa ove reflekse lepo da uhvatimo, to nije problem. Idemo. A, dođe on mist. Ok, to je good. Great. Yeah. Ok, opa. Tako, sve je plavo. Treba bude na zeleno. Dobro, okej, ništa sam ovo štio. Wow! Yes! Okej, sada smo uradili to, da vidim nešto što mi smo mogli da predimo. Inače, nisam ranije ovo radio, da, jesam, zaboravio sam. Pošto dugo nisam snimao i ne znam da li sam ovo radio, ali okej, ovako, možete vidjeti što sam mjesto i radio. Ovo je trade, možete birati kao neki Jurassic creature koji vam ne treba. E sada, Carnotaurus mi ne treba, tako da ću ga tradem za novac. Nije to baš pametna ideja, ali ajde. Okej, idemo. Upravo protiv protivnika da vam pokažem koliko je moćan ovaj dinosaurus. Ovo je pa meni najjači dinosaurus. 2058 health-a i 526 damage-a. Veći od... Znači, dinosaurus veći od damage nema. Sem ovaj konsvenator, ali uglavnom... Ovo je meni najjači dinosaurus, ovaj stegoceratops. Neću trošim pare, nego ću pogledati reklamu. Zgradit ću onda... Pa zapravo neću, ajde neka trošim, idemo. Ina me je loša ideja, ali ajde. Idemo. Krećemo. Au, nisam trebao da krenem. Trebao sam nešto pametnije da uzmem. A, bravo ti ga. Sad ćeš da rokneš. Yeah. Ok, sad moram da snimišljam. Ne smem da izgubim, moram što bolje da razmišljam, ili cijel video propada. Ajde. Skraćenog sam učitala. I učitala se, drugi ljudi moji. Skoro 100 godina kasnije, ali vredelo je. Idemo. Hit. 100% će raditi rezerv. Znači, nema sumnje da ću raditi rezerv. O, mi uradi rezerv. Okej. Dva štita. To može sad dva rezerva. Da. Da, znam sam. A, ovdje mi konfeminator. Čekaj. Ne znam da je sad prank. Ajde, radit ću tri rezerva. Pa što bude, bude. Okej, nisam trebao. Trebao sam da napadim. Ne, nisam trebao. Bolje da sam da. Čekaj, ono znači da nisam moj da se brengu uopšte. What? Okej, idemo. Okej, idemo. Rokamo, Alangasaurus će ga bez problema rešiti.
Idemo, još jedan rezerv, tri štita, idemo. Tri napada. Odemo Dino. I ostao je Surlaš. To je ovaj slon. Slonić. Slončina. Slončina. Šta ćemo sad, šta će onda napadne? Četiri udeca. Auuu, otkino mi je, boga mi, jako dobro Dino Salus. Ajmo, tri udarca i dva rezerva. Sad, sam se znači s tego cijeta ste imati dovoljno energije da, da ih ga sredi. O, posljednji, Velociraptor. Nije Velociraptor, nego Metrialo. Jao, ne, sad ću raditi jedan štit ili rezerv, što se desilo? What? Odustao je lik izgleda. Okej. Okej, to nije trebalo tako da bude. Čekajte malo. Ne, nije ovako treba počne video. Čekaj, idemo. Konsumenator, Alangasaur, Stegoceratops. Gledaj reklamu, jel si trebao da je ipak pogledaš? Ishradit ću vam dok je gledam reklamu. Gotova reklama. Idemo. Okej, koji će protiv biti, ne vedem, volim da bude OP. Okej, nije OP, izgleda ima full legendary deck. Ima hibride, što je problem. Tako da hibridi ću me će mu dosta pomoći. Idemo. E, zapravo, ono što ću da uradim jeste da ću prvi... Okej, dođe ovo, ja sam mislio da ću prvi da igram. Ali ništa od toga. Sve me rokne. Okej. Dva rezerva da ga prevari... Nije, nisi trebao, nije. Omak ti je otišao Dinosaurus, bravo ti ga. Okej, nije otišao, ali ima tri rezerva, tako da dija definitivno četiri štita. I nisam trebao... zapravo trebao sam. Okej. To je to. Okej, četiri udarca. Blokirano, okej, idemo. Idemo bre! Bam! Ćaos! Ćaos družos! Ovo će da me rokne, tako da nemam svrke da se branim kad me ovaj rokne. Tek ne... Gotov problem, idemo. Ček, ne znam da li radiš ti. Ne znam da se pogrešio. Dobre. Nisam gledao koliko damage radi, tako da sam igrišao na sve ili ništa. Okej, sad će ovaj da... Stegoceratops lepo reši situaciju. Tri udarca, jump. To sad će Stegoceratops zaradi OP damage. Idemo, 789, nemoguće da ovo može da proživi. Koliko pet udarca radi? 700... 7101. Oh my god, kako damage. Kakav je lab damage, wow, ali je lab damage. Wow. Znači, pobedili smo dva protivnika, ovog smo tehnički, malo pre nismo ga pobedili, ali smo ga tehnički, ali smo ga pobedili na neki način, zato što je odustao, pa yeah. Nismo dobili ovaj prize, ali lajde. To je to. Čekaj, ajde vidimo ovaj, ajde igramo ovaj showdown, okej. Okej, neću to, ajde underwater. Okej, trebat će ovaj. Pećinac, ajde ovaj još jedan za svaki slučaj, idemo. Sada igramo ovaj match i tako ćemo završiti ovaj video. Okej. Očitaj se. Okej. Ako očitalo se. To je cool. Imam jedan zero. Znači dolo djeca. Da. Već je to, a ništa ne može da uradi Amnon. Jem što radi premali damage. Jem što Amnon kada radi OP damage. Propušti. Inače ovaj se zove Amnon. Ne, Amnon, Amnite se zove, Amnite. Evo ovaj se zove Leptocelibus. Kako su to ime? Zašto moja takva imena da smišljaju paleontolozi? To je to, GG, Ćaos.
Wow, ali je bilo ovo brzo. Idemo DNA. A može i money. Koliko će trebati... Okej, samo provjeram zato što želim ovih 50 da dobijem. Da spratim na 1000, okej. Okej, trebat će nam... Neću pilo starostavno tudi. Uzet ću ovog tipa. I nekog pećinica koje nemam. Ono će nam trebati školjka sa školjkom. Školjka s ti tipovi. Ajmo tako nazvamo. Evo jednog. I još jedan školjka s ti tip. I idemo. Let's roll, dudes. Let's roll. Idemo. Reserve. To će ova tajna spomp ju radio. Okej, vraćamo sada. Daj da sačuvam ili da napadnem? Čekaj, jedan štit i dva rezerva. Okej, sada možemo da napadnemo. Okej, idemo jedan, dva, tri, četiri, pet. Au, svih pet udaraca. Dođe vole. Okej, sad će ovaj 100% da me reši. Ovo će pećinac raditi jako mali damage. To će biti jako veliki problem. Ode! Obaren, čekaj. Sad da uradi 4 rezerva. Ovo će da rokne. Tri udarca. Okej, ovaj je gotov. Ovaj tip je, ovaj ovdje tip je gotov. Elmasaurus ju zovem. To je to, 8 napada. Gotovo. On je muertos. Ćaos. Wow, kako su ove lake bitke. Jako su lake. They're really easy. Ajmo što ovo. Okej, sad će nam trebati Megalodon koji je isto po meni jedan najjači dinosaurusa koji sam ikada ne hibridao nego unapredio. Molim te da me zezaš. Podmah sam pobedio, jedan udarac i odmah je pao, wow. Wow, ovo je samo 4 sekunde palo i Megalodon ga već rešio. Wow, čisto wow. I ajmo da ovako imamo, može, mani. I beskorisno. Okej, loyalty points. Imam još i ovaj showdown na radima. Ajmo to uradimo i tako ćemo završiti klip. Okej, ovaj tip. Ovaj tip. I ovaj tip. To je to, idemo. Idemo ljudi. Da svi imaju još ovaj turnir i tako ćemo izvršiti ovaj video. Ok, idemo. Jedan udarac. Odmah, jako veliki damage. Wow. Ovaj neće ni malo skinuti. Neće ni mrvicu. Ok, ovaj će da napadne. A džabe mu to. Evo sad ću da ga rešim. Ćao. Oh, vidi kako health je ostalo. A mislim će ostao vidjeti koliko helpa ostalo. Okej, sad će ovaj da bilje lako ga reši. Idemo. Sve po jedan. Ovo će da ropne. Oooo ne. Oooo ne. Dobre. Okej, sad rokaj svih pet. To je to, rokoj svih pet, to je to, čaos, adios, amo, amo čas,
Muchachos. Jeste rekao muchachos, ladno. Adios, buernos, ne znam kako, arrivederci. Puko mi jezik. Ne znam kako da kažem. Dvesta može. Još 200 može. Okej. Ljudi, to što će u klipa, nadam se uživali. I... veliki pozdrav. Ćao!